Pozdrav ljudi, ako imate problema sa AMD driverima za grafičku karticu, isto kao i ja, tu sam da vam kažem koje bi moglo da vam bude rješenje. Znači 90% je ovo što ja mislim, pošto 2021. Adrenalin vam je updateovao posljednju verziju njihovih drivera za grafičku karticu, znači 2021. maj, početak maja, sad je neki 15. 16. 17. maj, no nebitno, prošlo je 2-3 nedelje gde sam se ja patio i mučio sa grafičkom karticom jer nisam znao o čemu se radi. Čak sam dizao sistem, čak sam ponovo instalirao drivere za ploču, za procesor, za ne znam više šta sam radio, sve u svemu, sve sam isprobao, sve varijante, ponovo instalirao stare drivere za AMD, ništa nije funkcionisalo, znači uopšte mi nije bilo jasno šta se dešava sa kompjuterom. Testirao sam grafičku karticu, grafička kartica je radila bez greške, kompjuter radi bez greške, nigde ništa ne prijavljuje grešku, znači testirao sam i RAM memoriju, sve je testirano, Windows testiran i sve je radilo kako treba dok ne uđem u igricu, gde ona kreša posle nekad 10 minuta, nekad posle sat i po. Sve je radilo nekako malo čudno, uopšte nije onako teklo kako uvek radila grafička, koja je stvarno, bez obzira što je malo vreme pregazilo, ali je grafička odlična. I onda je počelo nekad i van igre da mi zatreperi monitor, da se ugasi jedan pa se upali drugi i tako to. No nebitno, da sad ne bi to pričao, mislim to pričam da bi znali otprilike o čemu sam ja imao problem, pa možda i vi prepoznate vaš problem. Znači sve što trebate je da uradite ovo. Odete na Device Manager, otvorite ga, pronađete Display Adapters, kod mene Radeon RX 590, znači Uninstall Device, znači deinstalirate ga. Kad ga deinstalirate, sistem će prebaciti, kako se zove, na nekom Microsoftov, ne znam ni ja, VGA neki driver, gde će vam raditi, ali neće vam raditi naravno, nećete moći da igrate igrice, neće moći ništa. To je samo privremeno dok ne odradite sledeće korake. Znači, problemi su uglavnom u 90% slučajeva u driverima. Znači, deinstalirajte device, obrisat će drivere i onda odradite sledeće. Odete na ovako, na Radeon Software Adrenalin 2020 Edition 20.4.1. Znači to vam je jako bitno. Znači skidate 20.4.1. Ne ovaj 21.4.1, nego skidate prethodnu verziju. Znači još stariju verziju skidate, sve najnormalnije. Znači skidate Adrenalin software, on se instalira, kao i što ste prvi put instalirali drivere, sve isto odradite, ali ne updateujete ga. Ostavite ga tako. Znači, konsultovao sam se sa ljudima koji su u AMD-u, rekli su da znaju da neki ljudi imaju problem, da se problem rešava sa driverima, nemaju svi, neki ljudi imaju. Ti koji imaju problem sa novim updateom. Da li je zbog toga što je, na primjer, grafička kartica malo starija, ne znam, ne mora da znači ništa, ali svejedno, znači instalirate ovaj stari 20.4.1, no najnormalnije, pokrenete i sve će funkcionisati normalno, osim Adrenalina, on vam neće raditi, to je samo privremeno, neće vam raditi sve dok ne izbaci sledeći update. Bar oni tako kažu. Sljedeći update bi trebao da bude popravka. On nam neće raditi. Izbacit će vam ovo. Eto. Ali sve ostalo ćemo raditi apsolutno perfektno. Performanse i sve ostalo što se tiče kompjutera će raditi odlično. Znači to je sve što sam htio da vam kažem i da rešite ovaj problem da bi mogli da koristite kompjuter. Pošto ja sam se danima maltretirao, čak sam jedno vreme i batalio i sad ponovo eto sam čačkao i provalio sam šemu. Tako da ljudi, to je to. Mislim, kome bude pomoglo nek stavi like. Sve u svemu, pozdrav.